Ono što je meni generalno posebno zadovoljstvo, pored toga što kao glumac negde za ovih mojih 20 godina rada jesam želeo da radim sa Igorom Vukotorbicom, eto to se baš ostvarilo u ovoj godini kada jeste godišnjica 20 godina mog rada, tako da je zadovoljstvo još veće, lično moja, verujem i celog ansambla i takođe mi je užasno drago što je mi jezva mali ansambl, ali mi je užasno drago što prosto svi zaposleni igraju u ovoj predstavi. Rezultat ćete videti 13. februara. Proces je bio zantežak, ali i zanimljiv. I dalje je, naravno, daleko smo od kraja, ali eto, valjda ćemo završiti do premijere. I to je to, u svakom slučaju, 13. februara, izvolite na premijeru.